И поздрав ljudi Fast Gamer, dobrodošao moj novi kog danas ćemo igrati Clash of Clans ovdje sa mnom. Ahmed. E, ko što vidite, ja sam Townhouse 7. Imam vojsko i to sve. Koliko su ti level bombe? Da. Evo imam bomb tower. Danas... Šta? Bomb tower? Danas ću, ako ste Townhouse 7, jeli veći level, ako ste Townhouse 7, samo znajte da je jako visno ovaj dek, malo je skuplji nego što sam mislio, ali je predobar za moj ovdje. To ti nije dek, bre. Kako bi dek ja zove? Ti govoriš o Clash Royale, dek su tamo. Da. Ovdje je... Jel koristiš ti healera? Pa koristim se video. A, dobro. E, danas ćemo gledati kako me ovaj napao. Jajki par, jel? Kako te napao da gledaj? A što ti ne napadaš? E, pa... A ti u klan mala raja sad. Jedan put... Giant level 2, a meni level 3. Barbarian King! I level 1, pa niste ti nijako level 1. Ajde, bacaj to! Ubrzaj to! Malo da ubrzamo ljudi. I sad je kino. Zmajevi balun! Hvala Bogu, pa sam napravio ovo. Ear defense. Pošto to puca u vazdu. To je jedino što mi puca u vazdu dobro. O, posao je. Ekse kisto pucao. Ne treba se još pomoći. A wizard? I wizard. Ajde, puca. E sad puca. Kinga. To je me napao ujutro. Tako kad sam uzeti telefon, me napada. Umra moj King. Vidite. Bacaj, pucajte dragone, obrajati su oni. Uso, ovo level dragoni zeleni. Level 1 ja mislim. Level 1 sigurno, tako. A koliko su dragoni jaki. E kad bi napadao i ovu zaštitu, bio i prejaki. Koji je zaštitu? Archeri, hajde, ubijte ga. Ovo je skeno Dragonov. To! Yes! Oh, akšerke, pazite se! Nemoj! Dobre, nije. Akšerke, prše pucajte to! O, niste me. Ali je pitanje, da li je stigao? Je li ma stigao teći u bombi još ali? Samo jedna mi je ovdje. Ovdje je. Ona crna. A, Barbara. To! Samo jedan udarac iz Julesa. I pozdrav. Koji su je kartor? Koji su je? I pozdrav za ove. U maloj raj. Aj, to sam u hladnoj. Gdje to sam? Okej. To je bio kratak video. Ne, molim te. Ajde. Pa sve što smo zmačili da snimamo 3 minuta. Ajde nešto drugo, Clash of Clans, nema pojma šta da radimo. Ajde, nema veze. Posle ćemo snimati kako napadamo. Ovdje. Ajde, napadaj odmah, ajde. Evo, nemam dovoljno eliksira za ono moj vojsko. A, dobro, izađi iz ovoga da snimamo nešto drugo. Slitherio. Što vidite, ljudi, ovo je... Evo koje aplikacije koristim ja, Mobizad. Hajde, Slither Snake i ovaj. Ajmo vas. Izvinite što ne koristim pravi Slither i ovaj, nego Snake Slither i ovaj. Zato što Play prodavnica mu ne radi. Joj, nisam kosao. Ajmo. Ajde. Bo. Havk. Bo. Ovo nikada nećete znati kako je moje ime. Kinezi. Kinezi su u prošloj epizodi bili odlični. Ubijali su se gružnjačom. Oni očli. A čekaj, zašto kad sam ja gledao tvoj video? Sve mi nekako bilo crno-belo. A tako sam ja postavio da bude slika.
Ne ide. Što? Ne znam. Izgleda ljudi da neće sutra ja. Ajmo opet da uđem i da izađem. Opet uđe. Izađi. Da, čekaj. Gdje je čudo? Ništa ljudi od sutra. Hajde. Onda idemo na... Clash Royale. Clash Royale. Probaj sad da uđeš u Gold Royale. U Gold Royale. Probaj. Nova trofeja treba za Gold Royale. Bo što onaj put je klan bio Closet. E, ajmo, ovdje idemo. Glupo. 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 A, gluplje. Pogledaš. Zep, dobro, zep je diro, dobro. Ne, ne, neću. Evo, da napredim samo. Wizard. Ovo je opet. Ne, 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 ne. Prvo da napraviš klan. Da uđeš, da ja uđem u taj klan. E, ovdje zvači... Zvači se... Buhalkom. Buhalkosom. Možu? Stani, bu. Hav. Bu. Havk. O. Tak. Ko? Vi. Buhalkovi. Ti. Buhalkovi. Osmice. Osmice. Osam. Štit će biti? Osam. Ovo će da bude... Ne, klikni browse. Da, ajmo. Ove čiče gore, ove čiče gore. Još gore? Evo, te čiče. Ne, hajmo mini peku. Ajmo, ajmo bre. Ajmo... Ajmo barbarin. Pošto volimo barbarinu. Ajmo Dark Prince. Dark Prince, može. O, nema para, iskršio sam na noga. Aaaa. Nešto tkoni ljudi. Pa, ajmo da se borimo. Čisto da malo para zaradimo. Builder's Workshop. Ako njega pobediš, ulaziš u arenu 6. Ojo, nisam ti primetio to. Daj možda ga pobedim. Sad da postavljam. Dobro. Ako postoji... Fireball. Svi koriste Fireball. Kao i moj brat. Saint! Koji je arena 7. Koji, kako smo se zezduli. On misle, nemamo zap. Dobre. Htjela ta arbi ništa nije skino puno. Nije ni tako skjotan. Izvinite što ovako malo pričam, malo sam bolestan. Bolestan jako malo. Za sada nije mogao da dođe zbog onih poslova. Ali završio je poslova i moći će ovako da dođe. Ali pa, ne... ali u subotu ću baš da dođem, u petak baš... Ali očekujte sve od Ahmeda. Ahmed je zauzet. Brine se za ocene čovjeka. Istina. Učimo, brate. Ne možemo sve za videe. Ne, izgubit ćeš. Jer, dva. Ja što koristiš Miner Hordu? Zato što mi se mnogo sviđa Miner Horda. A koju si pre kartu koristio? Barbarina. A pre sam vešticu. A pre Barbarina. A pre veštice sam sve isto. Dobro, sad će baci skeleta, da bi čuo je zato. Rekao sam. Bam! Čita u skeleta naravno. Hoj se zove. Klang! Klang! Samo što imamo malo helta još će. Aha. Mini peka protiv mini peka. Level 4 moje. Level 5. E sad ako baci fireball. Haha. Sad samo dva udarca. A zna sam da će baci. Dobro je na mini peku je bacio. A idemo sve to. O, no! Sad... Da. Ne, rekao sam o, no! I baće farbu da će si red over. Neće moći ove noći. Ajde, pucaj. Zep, pucaj. Tut. Tutaj, tut, tutaj, samo tutaj. Dobro, ne ubite ga to! Da! Lore. Ne! Zašto? Zašto? E, dobro, lako ćeš ga ubiti zato što je on level 6. Samo da uništim ove skelete. Uj, izvinite. Izvinite, Fatih, za malo da izađe iz snimanja. E, dok se... Ja ću Wizarda, ja ću ovoga. Ovo je napeta borba. Prenapeta.
A kako će onda vidio da se zove? Igranje svih svakakvih igrica. Mm. Nešto tako. Mogat ćemo ovaj token da mu skinemo. Lakše je. Mm. Pošto na ovaj ima... Ipak ćemo taj, pošto ima manje healthy. Mm. Pum! Oh. Zep. A neće stići. Dobro. Četiri skeletona. Prince, hajde, klengaj to, klengovo je. I to je, klomp. 3 sekundi još. Joj, ako sad ne pobedimo. Bye, Arena 6. Ide. Ali nećemo izgubiti trofeje. Da, zna. To je jedino dobro. Mm. Što će se desiti? Sepuj. Brzo. Yes. Brzo, pucaj. Tut. I tut. Yes! No! Arena 6! Ljuti se. Izvini, pozdrav za tebe. U klipu, džum. Arena 6! I ćao.